Nijednom on zabranio da pevaš. A to isto bilo, bila jedna svadba. I tad stvarno si pauzirala? Tad sam prestala da pevam. Ajmo, kako je to? I ovi mi sedimo za stolom i on mene čeka, ajde ja ću tu da pevam. Sad ja pevam, normalno pevaš za bakšiš. Njemu to čudno kako, ovaj, kakav je to sistem rada, nije mu jasno. Ja kažem, pa si bio nekad na svadbi? Ma šta, bio sam na svadbi, ja dam pevačici ili, kaže, sklopim novac ovako i dam je u ruku. Šta, imam ženu da hvatam ili da je vaćarim? On je to doživio kao vaćarenje. Sad starac, bio bi mi deda. On jadan priđe, a što je najcrnije, on je od mlade, recimo, deda rođeni. Gde ćeš se tući tu na sred veselja? I on meni ovako, onih 100 marke su tad bile iza leđa, meni kao da me zagrli i meni ovako zalepi ovde i još gurne onako rukom, meni se povuče majica, ovaj haljina, ovaj gornji deo, i šijan moj skoči i kaže meni, ajde, ajde, pokupi svoje stvari da ne bude frke ovde. Ja kažem, kakve frke? Sad ja ne povezujem, zašto? Ovaj kaže, sad što ti stavi 100 maraka? Ja kažem, pa vidiš da je deda, ima 80 godina. Nema 80, ali ima možda 70-ak. Kaže on meni, čuješ ti šta ti ja kažem? Uzmi to, ja sad poznavajući njega, ja kažem, sad je da se opravdam kolegama, kako sad bežim sa svadbe, nema i pevačicu ljudi. I kažem, ja se izvinjam, meni je jako loše, ja idem do auta, samo da se ajde vi pevajte, zamenite me. On kaže, ne ide ona do auta, ide kući i ne peva više, alo, ideš kući. Ja kažem, idem kući, ma nemoj da lažeš ljudi, ideš kući. Seli mi u auto, on do Beograda, reč ne progovara. Dođemo mi kući, kaže on meni, vidi, što si pevala, pevala. Sad uzmi lepo telefon, nazovi Zlatu, ja i Zlata smo tad najviše, nazovi tvoju drugaricu, neka obavesti sve te tvoje menadžere, ja sad kao nemam broj od menadžera, ja lažem, da računam, on će se povratiti. Da, broj. I tako je to bilo, ja nazovem, ja ne pevam više, ja zašto pevam, kažem, ne znam nešto, imam nekih problemčića sa mužem i tako, neću više pevati, otkažite mene, joj, nemoj goc, a on iza viče, ma nemoj ti njih da moliš, nego kaži da ne pevaš više. Tako sam ja prestala da pevam. I koliko nisi pevala? Pa nisam pevala 7 godina. Au? 7 godina i kad sam krenula da pevam, on je pošao sa mnom, ja sad kao njemu teram inat. Ja sam mislila da je inat, da njemu dokažem da ću ponovo da pevam. Idem ja prvo da se slikam, da napravim plakate. Uredno on mene vozi. Znaš, kad prođe nešto, onda ideš što... Ide on mene vozi, međutim, sad oni mene slikaju, sad kao da povuče malo ovo, ono, kaže, pusti ti njih, šta ti njih slušaš, šta je ovo? A mi već da se rastanemo. Ja kažu, šta tebe briga, bre čoveče, kako se ja slikam? Ostavi ti mene na miru. Jel hoćeš da se slikaš ili nećeš, ili te vraćam kući? Ja kažem, gde ćeš više sa mnom, aman za aman? Sad me vraćaš, sad me ne vraćaš. Pusti me više u životu. I tako je bilo, mic po mic, tako je. Brzo nakon toga smo se rastali, ja sam uradila plakat. Onda sam dobila i dobru pesmu, valjda me Bog pogledao i nekako sam se vratila. Da, da. Thank you.